Tema buvljaka je garage sale, odnosno garažna prodaja. To je koncept koji je vrlo popularan u Americi, gde ljudi čiste svoje garaže, kuće, iznose sve ono što im nije više potrebno napolje i prodaju to svojim komšijama, svoje lokalne zajednici. I upravo to smo želeli da postignemo, da motivišemo naše sugrađane da naprave jedno veliko spremanje svojih domova, da odvoje sve ono što više ne koriste, a što misle da bi nekome drugome moglo da znači. Ovo će biti ujedno i najveći buvljak do sada. Imaćemo preko 50 izlagača. Ovaj put ne znamo šta oni donose. Verovatno će biti svega od garderobe, nameštaja, stvari za kuću. Dakle, baš onako od igle do lokomotive pretpostavljamo. Ali imaćemo i zonu za hranu i piće, jer je prvi put dnevni događaj, tako da želimo negde da naši posetioci mogu tamo da ostanu ceo dan. Imaćemo muzički program. Oko pola dva će nastupiti novosadski band Gerecki, koji ima svoju autorsku muziku. Zapravo su to sve onako vrsni muzičari. I u suštini biće to onako jedan lep događaj za celu porodicu.